Poštovani gledalci, dobar dan. 9 je sati i 8 minuta na tačnim časovnicima. Vreme za još jedno naše druženje nedeljno. I došao sam do jedne zanimljive knjige koja nosi naziv Pčelo javljenje. Autor je Miodrag Radović. I molim još jedan veliki aplauz za ove pčelice koje su ovde u studiju danas. Vidjet ćemo ih kasnije u njihovoj akciji, da pre toga čujemo priču o knjizi Pčelo javljenje. Gordana Nešković. Sad ćete ući u ulicu, glavnu ulicu koja se od uvek zvala ulica Laze Gordića. Jelik ujdjeva im je vočrevjen i rodi sina Emanuila Bogaže i Tragom, stopama Laze Kostića, povodom slave i stoimene fondacije, otisnuli smo se put Vojvođanske ravnice, krstarimo obroncima Fruške gore, obilazimo tri dunavska bisera, Novi Sad, Kovilj i Sremske Karlovce, koje povezuje život slavnog liričara. Prva stanica, selo na kraj sveta, koje vole čaplje i rode, koje čuva manastir iz 13. veka i kuću u kojoj je Laza rođen. Kovilja. Lazu svi putevi vode u srpsku Atinu, srpski Leipzig, odnosno Novi Sad, gde završava gimnaziju, kasnije se vraća kao profesor, opštinski beležnik i predsednik suda u ulici Modene. Danas je njegov spomenik, a u Novom Sadu je njegova gimnazija. Divne su te novosadske godine Laze Kostića. Vidite, on kad je odbranio doktorat iz prava u Pešti 1866. godine, on ga je branio pred dvojicom najvećih matičara, kako kažu, najumnijih Srba prečana toga vremena. Naša kultura se zadugo neće odužiti Lazi Kostiću. Titan naše kulture, svega što se dotakao, to je bilo veličanstveno. Matica je mesto u kojem se Laza afirmisao kao sasvim mlad čovek. Dobio je dosta nagrada matičinih, nastupao u raznim prilikama. Bilo je tu i događaja koji su bili sasvim skladni, harmonični, a bilo je i onih drugih, kao što je čuvena njegova beseda o zmaju, koja je bila vrlo negativna po zmaja, pa je to izazvalo sukob dva prijatelja. Lazina kritika zmajeve pesme o pčeli podstakla je profesora Radovića da počne istraživanje o pčeli u književnosti i nauci. Miodrag Radović poznaje zapravo svu literaturu o pčelama uopšte, a pogotovo je istraživao teme kao tematsko-motivsku strukturu i u svetskoj, a i u srpskoj književnosti. Tako da mislim da je on pravi čovjek koji je načinio ovu knjigu Pčelojavljenje sa zaista izvanrednim uvidom u sve ono što je i u književnosti, kažem, i u nauci urađeno. Pčelojavljenje je nova reč skovana za ovu priliku, gde pčela dolazi kao vesnica od Boga da usreći ljudski rod. Ono obuhvata sve značajnije pesnike svetske književnosti i sve značajnije pesnike srpske književnosti od Svetoga Save do, recimo, Mihajla Lalića i do Veroljuba Vukašinovića, do najnovijeg Talasa. Thank you.
Lazinim stopama stižemo u još jednu slikovitu, znamenitu varoš na obali Dunava, na čijim ulicama još lakše možemo da zamislimo slavnog romantičara Lazu Kostića i njegovog prijatelja i ispisnika Jovana Živanovića, oca modernog pčelarstva, kako piju kafu ispod keste na ulici Mitropolita Stratimirovića. U kojoj se već pola veka nalazi muzej pčelarstva, gde se u košnici Kostićeve fondacije neguju umetnici svetske reputacije. Jedan od njih je naš slikar iz Praga, Peđa Đaković, koji se predstavio Karlovčanima izložbom Inspirisanom pčelom, a postoji i vitez fondacije, kao i soprana Radoslava Vorgić-Žuržovan, prva žena u redu viteza. Je tako jedna velika čast. Znate, uvek kad dobijete neku nagradu, pogledate ko vam je to dao. Kad pogledate taj panteon tih divnih mislilaca, tih predivnih ljudi, osjećate se prosto blagosloveni, ponosni i sretni što ste postali deo jednog predivnog, ja kažem, viteškog društva. Potomci Jovana Živanovića, rodonačelnika modernog pčelarstva, slave ove godine jubilej, pola veka muzeja. Pčele od čovek sve naučije. Pa nije slučajno da upadljamo i idemo, da ne govorimo o pećini bikor u Španiji i tako dalje. Ali tamo je svugde stavljena na prvo mesto. Prvo ona kao svetinja, razne druge, pa faraon kao sebe stavlja na zadnje mesto. Tada je čovjek znao da bez pčele nema nam života. I u nosu glavu, potiš svoj brej, lepeti, sledeti, meriti, tražiti, skupljati, prašiti, po svom traku raditi. Sad ćemo mi da nastavljamo sa ovim zujenjem ovde u studiju. Kulturno-umetičko društvo Saša Todorović iz Leštana. Molim da veliki aplauz za naše mlade goste. Izvolite. Zima je napolju, zagrejte dlanove. Da. Aleksandre, da kažemo mi koju reč o ovom kulturno-umetičkom društvu i na vašem radu. Naravno, Žiko, dobro jutro svim gledocima. Kulturno-umetičko društvo Saša Todorović iz Leštana. A ime Saša Todorović nosi po istoimenom mladom tragičnom nastradalom harmonikašu Saši, koji je bio prvak Jugoslavije u harmonici. Inače, radimo u prostorijama mesne zajednice Leštane, trudimo se da sa decom imamo i starije grupe, ovo nam je najmlađe, negujemo srpsku kulturu, tradiciju, kroz muziku, pesmu i... Koje igre su najbolje naučili ovi mališani? Mališani? Mališani znaju više igara, da ti kažem, ali za danas smo odlučili da odigramo igre iz Južne Srbije. Hajde da ih pozdravimo i da vidimo na delu. Izvolite, Kulturno-umetičko društvo Saša Todorović, Leštane. Thank you.
Hvala lepo, Kulturno-umetničko društvo, Saša Todorović iz Leštana, Podmladak. A sada do sajma da skoknemo. Danas se završava jubilarni 40. sajam turizma u Beogradu i da pogledamo šta tamo ima još zanimljivo da se otkrije. Moja koleginica Lidija Samardžijević je tamo. Lidija, izvoli. Na ovogodišnjem sajmu turizma prisutno je više od 1200 izlagača, a jedan od najposećenijih štandova jeste onaj na kome možete pronaći sve što vas zanima za jedno kvalitetno leto i boravak u Turskoj. Pre svega mislim na Antalijsku regiju, sad već znate i o kome se radi. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli na naš stand. Jesam u pravu? U pravu ste. Turska svakako zauzima jedan dobar deo naše ponude. Antalijska regija i Egejska je u ponudi. Imamo dva leta za Bodrum i Dalaman, ali svakako da našem štandu možete takođe naći i ostale destinacije. Pozivam sve ljude koji žele da ostvare idealan popust putem ove mašine, mi je zovemo jedan nagradni boks, kako bih rekao. Izvolite i ostvarite i napravite sebi idealno letovanje. Listajući vaš katalog na web sajtu, naišla sam na nešto zaista zanimljivo i kao dokaz da jedan odmor ne mora da bude skup, a pritom može mnogo toga da se vidi, nauči, da se podsjetimo nečega. Mi to pričamo o Srbiji? Pričamo o Srbiji, o srcu Šumadije. Znate Srbija, na što mislim? Šumadija, pa ja bih izdvojio možda jedan hotel Oplenac u Topoli, jel, srce Šumadije, to, kao što ste rekli. Jel vi jedini radite? Pa ne radimo, sad to ne bih znao da vam kažem provereno, ali ga strašno favorizujem. Vi ste obišli ceo svet. Ne postoji nešto što niste videli? Pa, ne postoji, nažalost, ali bit će. Nisam još odlučio gde ću da idem, vidjet ću, ali u svakom slučaju krstareću Dunavom ponovo. Ja sam i otvorio, zajedno sa kolegom Minatom, pre 3 godine, bilo je prvo krstarenje od Beograda do Đerdapa. Ja sam prvo obišao ceo svet, a sad se malo fokusiram i na našu lepu Srbiju. Dunavom kroz istoriju, sa vama. Do sad smo imali trodnevne krstarenja, sada ćemo imati 4-dnevna krstarenja. Uključit ćemo posetu i Rumuniji, a u septembru imamo dogovorene 2 plovidbe, znači do delte Dunava, i to za nemačke turiste, što je jako interesantno. Znači Đerdap i Donje Podunavlje su očigledno interesantni za sve. Tako je na sajmu turizma, dakle još danas traje sajam. Požurite, pogledajte, odaberite i možda odite ovog leta na Hvar. Moj predlog je ostrvo Hvar i lepote Hvara. A molim jedan veliki aplauz za moje goste koji su stigli sa Hvara u Beograd i tradicionalno su u Zemunu. Tu nekako za mene Jadransko more za Dunav i gospodine gradonačelniče, bude sve kako treba. Pa naravno, svaku godinu se nalazimo opet u Zemunu i svaku godinu je kako treba. Da ne valja, ne bi se svaku godinu vraćali ovdje. Koliko godina već traje ova saradnja između Šarana? 14 godina. 14 godina, da. Tako, lepe godine. Ali 150 godina je organizovanog turizma na Hvaru, to je veliki jubilej ove godine. To je jedna velika manifestacija ovu godinu za nas, jer 150 godina organiziranog turizma, kad se s nečim bavimo tako konkretno i bavimo se 150 godina, mislim da je to jedan dobar put za turizam i mi smo nasljednici ovih što su osnovali ispred nas i mogu reći da je to naših prvih 150 godina. Prvih 150. Šta je po vama najzanimljivije na Hvaru? Staro je turističko mesto, a turisti uvek vole da im dodate nešto novo. Ima li za ovu sezonu nešto specijalno što možete zanimljati? Hvar je destinacija cjelogodišnjeg turizma. Više se malo sad u zadnje vrijeme bazira na ljeto, a osnovano je za zimski period. Međutim, mi u Hvaru cijelu godinu radimo u turizmu. Ako 9 mjeseci radimo konkretno, 3 mjeseca se pripremamo i svaku godinu imamo nešto novo. Ono što je lijepo u Hvaru je sunce i more. Naravno, ima i puno drugih stvari koje su zanimljive u Hvaru. Jedna od stvari koja je jako zanimljiva je da imamo najstarije komunalno kazalište u Europi, izgrađeno 1612. godine. Ovu godinu imamo jednu obljetnicu 160 godina od rođenja od Ivana Vučetića, to je primjenitelj daktiloskopije, ovaj poznati CSI, to što je. Imamo i 160 godina mjerenja meteoroloških, najstarijih u svijetu, u kontinuitetu da rade. I što je zanimljivo na otoku, imamo 5 kulturne baštine koja je pod zaštitom UNESCO. Eto, Hvar ima strašno puno stvari koje može ponuditi
i u sezoni i van sezone. A najbolje se jedno mesto dojmi ljudima preko stola. A ovde je fantastičan sto. I da kažemo šta je sve na meniju u Šaranu Beogradskom koji se evo pretvorio u morsku oazu. Svašta. Više manje 90% stvari ribljih. Kada vidite, sve je friško. I kako treba, ali Boga mi vidim da se Čeda ovde sakrije iz ove pršute. Izgledamo, je li to hvarska pršuta? Je, je. Je li tako? Šta još možete da nam kažete ovde? Rekao ste svašta i gotovo. Sad, koji je specijalitet najlepši? Ajde, ti si tu domaći. Pa da, ja sam domaći, uvežbao sam, ja sam postao lokalni. Znači, nudimo jako divlju, jako svežu ribu, ekstra maslinovo ulje. A specijaliteti svake godine se obogaćuju sa nekim novim stvarima koje ja i Hrvoje i moj kolega Zori Đura uspevamo da ispratimo neke nove trendove, malo pratimo svetske trendove, koristimo namirnice sa Hvara i uspevamo da napravimo specijalitet. Do kada traju dani Hvara? Do 11.3. Do 11. marta. Da, ali imate i posle toga, normalno, restoran Šaran uvek funkcioniše. Sve, i uvek ima morski specijalitet, to je ono što je najvažnije. Gradonačelniče, čestitam, jubilej. Hvala vam lijepa i ja se nadam da ću vas vidjeti u Hvaru ovo ljeto. Evo, obećavam, sigurno Hvar je moje omiljeno mesto za letovanje, a uz ribu, vino, sunce ide muzika. I mi ovde imamo jednu klapu koja će vas pozvati i pozdraviti i pozvati, naravno, na letovanje u Hvar. Izvolite. Dobro jutro! Dobro jutro, dobro jutro, car, se ne javiješ, dobro jutro, car, se ne javiješ, dobro jutro, car, se ne javiješ, soli boju on, mene uziješ. Niti boju, niti boju, niti boju, niti bogatiju, niti boju, niti bogatiju, niti boju, niti boju, niti bogatiju, niti mome srcu ugodniju. Moj draga, moj draga ne hoj, ja vola drvo, moj draga ne hoj, ja vola drvo, moj draga ne hoj, ja vola drvo, za meni si ostavija prvo. Vengo si me, vengo si me, stavija sada, vengo si me, stavija sada, kad ja više nisam cura mlada. Hvala najlepše, hvala najlepše. Moja gošća Jelena Kostov, i sad razgledamo ovde ovu ponudu, ovaj katalog sa ostrva Hvar. Kako su ovo lepote, to je nevjerojatno. Ajde da, Jelena, izaberemo malo. Treba će nam malo da odemo, da uhvatimo sunce, ali tako, na Jadranskom moru. Šta se radi kod tebe? Nismo se dugo videli, umeđu vremenu postala si mama. Tako je. Sinu ćeš slaviti ovih dana. Ne, ne, proslavili smo prvi rođendan prekjuče. Odlično, neka je živ i zdrav. Hvala puno. A kako se zove? Milija. Milija? Da, Milija. A mama, da li sprema nešto novo što se pesma? Pa mama sprema svoj prvi album, eto, konačno. Posle toliko dugo vremena, posle 9 godina skoro moj prvi album. I baš sam onako sad stvarno spremna za neke nove poduhvate. Da li je Milija mamina pesma ili špica šarenice, a? U što se radi je budi. Pa budi se u Žikinu šarenicu, moram priznati. Ali i uz maminu pesmu, to je najlepše. Ali uz maminu pesmu uvek. Izvoli. Jelena, uz Narodni ansambl Radio Televizije Beograd, slušamo Jelenu Kostov. Prolazi moja mladost, dolaze druga vremena, ono što je nekad bilo, toga sada više nema.
dok me grije, ali pamtim još one livade, one reke, one šume i putenke, staru majku što se smije, ognjište dok me grije. Sam htjela ono što sam nekad snila, trebalo bi da sam srećna, ali ja sam to nekad bila, trebalo bi da sam srećna, ali ja sam to nekad bila, ali pamtim još one livade, one reke, one šume i puteljke, staru majku što se smije, ognjište dok me grije, ali pamtim još. One livade, one reke, one šume i puteljke, staru majku što se smije, ognjište dok me grije. Prošli su mnogi dani, bojim se, životom živi. Uzela sam šta sam htjela, drugi mi nisu krivi. Uzela sam šta sam htjela, drugi mi nisu krivi. Ali pamtim još one livade, one reke, one šume i putenke, staru majku što se smije, ognjište dok me grije. Ali pamtim još one livade, one reke, one šume i putenke, staru majku što se smije, ognjište dok me grije. Hvala lepo, hvala lepo. Jelena, ti si prava osoba da sada najavimo jedan veliki događaj u Beogradu u maju, 20. maja, 20. kolektivno venčanje. Ti ćeš reći mladima koji se dvome da li da se ženi ili udaju, da je udaja prava stvar, ali tako? Brak je najlepša stvar na svetu. Eto, a vi ste pozvani da ove godine se venčate na najlepšoj svadbi na svetu, u našem lepom Beogradu, 20. maja. Evo specijalne pozivnice. Manifestacija Kolektivno venčanje i ovog maja okupit će stotine parova iz svih krajeva Srbije koji će sudbonosno da izgovoriti u Skupštini grada Beograda na svečan i jedinstven način, pred televizijskim kamerama, uz kumove, rodbinu, svatove i brojne goste. Prijave za venčanje i snova na telefon 063-8833-220. Emisija Žikina Šarenica, Radio Televizija Srbije. Emisija po redu 1297. I sada najavljam jedan divan koncert, jedan tradicionalan koncert. Slavko Nikolić je ovde da nam kaže o čemu se radi. Dobrodošli, Slavko. Pa evo, Ruski dom, 10. jubilarni koncert, najlepše napolitanske, španske, ruske, grčke pesme, meksičke. Kada će se desiti taj koncert? 6. mart u 19:30, Ruski dom, ulaznice, blagajni. Dobro, došli, mada je malo tesa, mogli ste vi da napravite u nekoj većoj sali to, jer uvek bude pola napolju, pola unutra. Ovo je recimo tradicija neka da održimo, zaokružimo cifru 10 koncerata i onda ćemo Sava Centar. Ruski dom, napolitanske pesme. Izvolite. Hvala lepo. Thank you.
Hvala najlepše. A sada pričamo o jednom lepom potezu. Crnotravci su izgradili pola Srbije, a o Beogradu i da ne pričam. I uskoro će jedan spomenik Crnotravcu, građevinaru, biti postavljen u Beogradu. Rade Radivojević vodi celu akciju, doveo svoje prijatelje da ispričamo o ovome. Rade? Pa ja vodim ovu akciju vode kod tebe, a inače profesor Stevanović je zadužen za ove operativne stvari, oni će vam to malo bolje reći. Profesore, recite nam kada počinje postavljanje ovog spomenika. Ovo je figura koja će biti u jednom parku u Beogradu. Gde? Tako je, ovo je figura koja će biti u jednom parku u Beogradu. Biće to na Vračarskom parku, na Vračarskom platovu, u Čuburskom parku, na jednom određenom mestu. Zašto tamo? Pa zato što je na tom mestu bila neka čuvena kafana Kikevac, gde su Crnotravci skupljali i pre i posle posla, bilo je to svojevremeno berza rada, berza druženja. Još jedna stvar koja je veoma zanimljiva za Čubur i za Crnotravce je
saborna crkva, Svetosavska, mala Svetosavska crkva, koja je srušena pre nego što je počela izgradnja hrama Svetog Save 15. septembra 1935. godine i napravljena je nova crkva, 30 metara odatle, koju su napravili crnotravci Gorče Milić Popović. Rekord je tu bio, kaže. 54 dana. Za 54 dana, je li tako? Šta je još zanimljivo? U toj crkvi je protojeraj Mihajlo Popović služio 40 godina i bio je sekretar odbora za podizanje novog hrama Svetog Save. Crnotravac, inače. Crnotravac. Inače, ja bih želeo ovde da istaknem da je ova borba Udruženja Crnotravaca za ovaj spomenik traje već jedno 20-ta godina. Zadnje dve godine smo tu borbu intenzivirali. Što ne možete da skupite pare, niste zaradili dovoljno. Pare ćemo skupiti, ja apelujem na sve Crnotravce i na sve ljude dobre volje da pomognu izgradnju ovog spomenika. Sa obaveštenju u vezi donacija imate na našem sajtu udruženja www.udruženjecrnotravaca.rs, pa ko želi može neka da pomogne. Ali zanimljiva je ta ideja. Ima crnotravaca bogatih koji su zaradili dosta para, ali želili ste da svi učestvuju, jel tako, u tako. Tome? I zato male donacije, a velika kesa i bit će tako, sve kako tako, treba. Upravo, odlično. U tome ne da par crnotravaca koji sigurno mogu to da naprave, da ne bude samo oni, nego da to bude jedna opšta akcija gde će svi crnotravci učestvovati. Odlično. E sad, profesore, ovo, izvinite, neće biti čas. Samo da ja dodam ovde, zgodno mi dođe da dodam, da uz ovo ide i dobra pesma. A jedan naturalizovani crnotravac, ma kak je on je porekla, mislim, genetski crnotravac, Rade Radivojević je smislio neke od najlepših pesama koje ćemo danas čuti. Pa eto, crnotravci su građevinari i odlični kompozitori. Ja mog Vrnjanca da pozovem u pomoć. Čeda Marković je tu, otpeva jednu moju pesmu. Koji Čeda? Stani, suzo, izdajice. Mnogo misliš, ja rekao, zaboravio si pesmu. Ja sam zaboravio da sam bio malo čas Hvaranin, odnosno iz restorana Šaran. Sad sam crnotravac, juče sam bio Vranjanac. A ti si u stvari Komadinac po ženi. Iz Žbevca. Tako je. Tako je. Čeda Marković i Narodni ansambl. Izvolite. Izdajice, neka si mi izbora rolice. Da me tako ne bi videla. Nema dana, nema noći, da na tebe nisam mislio. Da za tebe nisam pevao. Kapane sad se mora. A ja nemam, nemam, nemam nikoga. Kapana mi kuća jedina. Nemam ništa od života. Ubila me tvoja lepota.
tebe nisam pevao. Evo, već je blizu rujna zora, iskapane sad se mora. Čedo, Rade, vidim, sviđa ti se pesma, pevaš ti to, umeš, a? Pa, ne znam odakle znam. Je li tako? E, ubila te lepota Dankina, pretpostavljam, daj joj mikrofon da mi čujemo jednu dugu noć posle toga. Rade tova pesma takođe. Da, i ova i ona malo pre, da. E, ode. Ansambl? Može? Sad će da nam kaže kako ti izgleda u dugoj noći. Sam sama kraj prazne postelje, mislim o nama, jer šta si meni ti i šta sam tebi ja, da se raduje ili čašu nesreće da razbije. Nek Dunav zaustavlja nađe, neka vetri polude, nek svako svog druga nađe, a meni nek bude šta bude. Još znam tvoja ko nekad i sada, još ti bi na usnama, jer ako umre i nada sa njom. Naše nedelje, sve što lepo je, sve u tebi je, a druga u zemi, to zrno radosti, gde da putuje, da zaboravim. Dunav zaustavi lađe, neka vetri polude, nek svako svog druga nađe, a meni nek bude šta bude, još sam tvoja ko nekad i sada, još ti mi na usnama, jer ako umre i nada sa njom. Hvala lepo,
Danka Stojiljković i Čeda Marković, pevali su vam pesme kompozitora Radeta Radivojevića. Odličan si zidar ovih nota, da ti kažem ja. Hvala, pravica hvala. Na travac, odlično. Hvala. Gospodine Srećko, šta su sve Crnotravci izgradili po Srbiji i svetu? Može li se to nabrojati? Ba, Boga mi ne može. Teško. Malo pre ste rekli koliko smo sve izgradili, skoro pola Srbije, a u Beogradu ima jedan zapis iz 1903. godine, Milan Milićević je napisao, da od ukupnog broja građevinskih radnika u Beogradu 80% su iz Crne Trave. 80% automatski i objekte. Evo mi sada gledamo, videli smo Skupštinu, pa evo Vladu, pa evo poštu nekadašnju dole u Savskoj. Tako je. To su sve, ovo sve što gledamo su majstori, majstori su Crnotravci. Iz Crne Trave, vojni muzej. A vi nam ispričate slika, jaka je slika. Nešto nam ispričate što ne možemo da prepoznamo. Ovo je takođe u Beogradu, je li tako? Evo, ovo je biblioteka Svetozar Marković. Jeste. E, tako, ajde, idemo ovo je dalje. Ministarstvo financije. I to ste izgleda, pa to je najveća zgrada. Ovo je, pa onda... ovo je veterinarski fakultet. Fakultet u Beogradu, je li tako? Ovo je... takođe ministarstvo financije. Radio Beograd, je li tako? Radio Beograd, tako. Evo, tamo, čini mi se, već stoji neki Crnotravac. Jest. Ovo je ova lepa zgrada u Savskoj, jel tako? Geozavod. Geozavod, pa železnička stanica. Biće muzej uskoro. Tako je. Ovo je podvožnjak u dolu Dimitrija Tucovića. Također, ovo je crkva o kojoj smo pričali, jel tako? Tako je, koja je izgrađena za 54 dana. Ovo je oplenac, ako ja dobro vidim. Jeste. Ovo je... Biks. Vazduhoplovstvo. A ne, Dom vazduhoplovstva u Zemunu. Ovo je, ovdje smo najviše Beli dvor. Tu su veliki broj zgrada radili, a ovo je u Topčideru komanda ovaj. Aha, aha. I tako redom. Tiršova i Hotel Moskva i tako redom. Odlično. To je lepo. To je samo nešto, to je jedna sitnica, je li tako? Sad ću da vam kažem nešto. Mi posle ovoga da izgradimo ovaj spomenik, napisat ćemo jednu monografiju šta su sve Crnotravci izgradili u Beogradu i u Srbiji. Odlično. Ali taksativno, detaljno, sa svim mogućim opisima i tehničkim podacima, kad je građeno i kako je građeno. Ali Crnotravci su zidali i one čuvene visoke dimnjake, bili su velemajstori za to. Pa nam recite koju reč o tom talentu Božidare. Da vam kažem, Crnotravci su praktično sa zidanjem dimnjaka krenuli 1936. godine. To su uglavnom bili zidani dimnjaci, krajem 60. godina i početkom 70. godina krenuli da se rade armirano-betonski dimnjaci. I to je jedan vid građevinarstva u kojoj su Crnotravci od samoga početka do današnjih dana apsolutno dominantni. Znači, izgradili su do sad dimnjak je 250 metara na termoelektrani Drmno, 250 metara dimnjak na termoelektrani Bitolj, hladnjak za hladjanje vode 108 metara visok, u prečniku 80 metara, 211 metara dimnjak u termoelektrani Kosovo B, 160 metara dimnjak na termoelektrani Zrenjanin, Novica. I tako redom. I zato Crnotravac mora da ima spomenik u Čuborskom parku. O tome se radi, je li tako? Da, ja mogu da kažem da su Crnotravci jako ponosni što su dobili spomenik i naravno hvala gradu Beogradu koji je prepoznao to i podiže taj spomenik. Jedna vrlo ugledna, poznata Crnotravka, profesor Beogradskog univerziteta, kad je čula za to, ona rekla, pa to je moja istorija, to su i moj deda, i moj otac, i moj stric, svi su ugrađeni u taj spomenik. I to je tačno. Tako da su praktično svi Crnotravci u tom spomeniku. Tačno je 10 sati, vreme da nam nešto zapeva glumac koji se zove Feđa Stojanović, a ti si mu napravio te note. Feđa, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Šta ste vi to, šta vas je radi ubedio, šta ćete nam to pevati? Pa ja ću pevati pesmu koju je fantastično komponovao moj prijatelj Rade Radivojević na stihove Milovana Vitezovića i ja tu pesmu zaista shvatam kao neki poklon od Radeta. Ja nisam pevač, ja sam glumac. Ali sad ćemo mi da proverimo. Čuo u nekim tako neobaveznim situacijama da pevam, pa mu se dopalo, pa mi napravi pevač. Da čujemo, predskazanje ljubavi. Jeste. Stihovi Milovana Vitezovića. Čuli smo već. Znači, iz nekog mog... projekta i pisano poezijom. Drži klavir. Morat ću se na klavir.
šta je sa aplauzom? Pa kako će glumci da pevaju bez aplauza? Kako sam je voleo, pamtit će moje pesme. Kako sam je voleo, svedočit će njene uspomene. O, kako sam je voleo, od goneta će uvažene stete. Kako sam je voleo, ocenjivaće đake na časovima. O, kako sam je voleo, kako sam je. Sve to neće biti, ni prineti ono. Kako sam je voleo. Davno zatvoreni i mutni prozori, ispod kojih u starosti zastajemo. Pjesno nostalgijo. Davno zatvoreni i mutni prozori, ispod kojih u starosti zastajemo. Pjesnu nostalgijom. Stete, kako sam je voleo, ocenjivaće đake na časovima. Kako sam je voleo, o kako sam je. Sve to neće biti, ni prineti ono. Kako sam je. Stvar, kako peva i kako glumiče. Mislio sam da ti zauzme ovo mesto između dve dame, ali sam odustao. Otpevao si fantastično, izvoli, molim te, na svoje mesto. Tanja, čuvaj ga za sad. Tanja, i ti si učestvovala u ovim kompozitorskim, ovom kompozitorskom stvaralaštvu Radete Radivojevića i pevaćeš nam jednu lepu pesmu. O čemu se radi? Jedan rock'n'roll. Rock'n'roll? Da, malo rock'n'rolla. Rade svaka čast, evo sad ćemo da vidimo i to. Mnogo lepih pesama napisao. Thank you.
Tanja, možda sam bolji par, ovaj harmonikaš usni. Idi čuvaj Radeta, vi ste muzičari. Hvala najlepše, divna je pesma. Hvala, divna je pesma. Rade, evo ti mikrofon, samo da mi popričamo o važnoj stvari, o Euroviziji. Balkanika nam stiže u goste pobednici Beovizije i naši predstavnici na Euroviziji, a ti si već probao to. Pa probao sam ja, a probao i Stanja Ilić koji nam dolazi, već je to, imao to iskustvo. Hajde, Balkanika! Naravno, ovo je sad dolazite, evo, devojke su tu, a da vidimo ostale članove ekipe. Ljudi, umete vi, hodate ljudi, jel hodate ili ste na nebu, gde ste? Balkanika! Napred. Napred. Balkanika, jedan, napred. A čekaj, aplauz. Ja sam skroz zaboravio, pa oni ne mogu. Pa Sanja ne može da mrdne ako nema aplauza. Dobrodošao, Sanja. Dobrodošao. Dobrodošli i čestitam. Dobar dan. Čestitamo na pobedi i želimo veliki, veliki uspeh. Pa uzmi od Radeta pa pričaj, molim te. Evo ti, sad ću da donesem i ostale mikrofone. Sve mikrofone radi, na nas. Radi, mi uglavnom radimo na playback. Pa smo rešili da intervjue radimo na play. Da, vrata, ovi ljubomorni, ti si valjda navikao na to, pa to je velika ljubomora. Pa ja moram malo da se naviklu u klinici kako se radi. Jel' tako? A nego? Da ti kažem, ja sam taj ženski deo vašeg ansambla sačuvao tamo. Dame, izvolite. Izvolite. Slušaj, ali toliko ste... Pogledajte sad kakva... Molim te, samo da pogledamo samo koje su to manekenke. Fantastične i kako će to... A zašto su ovi burići, Sanja? To su burići specijalna, unutra neke materije koje nosimo u Lisabon za zaprašivanje. Mi smo noća slavili u nacionalnoj klasi do ujutru. I rekli smo još danas i gotovo. Od sutra idemo ozbiljno na posao. A danas još možemo da se šalimo. Video sam tvoj nastup. Boga mi, razmišljamo ozbiljno. Uzmi me, molim te, Lisabon obožavam, molim te, eto. Rade, evo, Rade, nek vam ispriča kako to izgleda kad si takmičar. To je jedan vrlo, izgubio sam glas, vidiš. To je jedan vrlo ozbiljan i odgovoran posao, znaš. Nije to jednostavno kad izađeš, imaš prvo da onom dugačkom scenom da izađeš. Hoće li da izađe ekstra Nena? Lepše je, čini mi se, i bolje peva nego Rade. To je po principu... Pitanje. Ja, pitanje. Negde se... Po principu sad i nikad više. Imaš 3 minuta vremena da otpevaš to i ne smiješ da pogrešiš. Čekaj malo, samo malo te čujem. Neka mi snage da... Da, to je bila 92. godina. Poslednje takmičenje. Sanja, učestvovao si ti u svim ovim pripremama. Si komponovao za nekoga na Euroviziji neku pesmu? Pa jesam nekada za Aske, pa Dado i Slađana. Sve ti, u stvari vas dvojica ste kolege. Ja sam onda bio, evo zna, Rade, umetnički direktor ove Eurovizije i bili smo zajedno tamo. Da. I bilo je lepo. Bilo je divno. 92. Dakle, pesma Eurovizije ove godine je u Lisabonu i to u maju. Mi nastupamo 10. maja, drugo polufinale, prvo polufinale 8. i Bože zdravlje finale 12. E, odlično. Sada zauzmite vaše mesto. Ne, ja ću s tobom, a njih puštam da se bore sami. Odlično. Hajde da mi uživamo i da gledamo Balkanika. Pesma se zove... Nova deca. Nova deca putuju u Lisabon na Euroviziju. Da ih podržimo... Sve je jasnije, sve je jasnije, sve je jasnije.
je naš i vreme prestaje da žuri kad si sa mnom ti. Svet je naš i osmehom se budim zato što postojiš ti. Sve je jasnije, sunce sija drugačije. Svet je naš i nova deca s nama stvaraju bolji svet. Bravo, bravo. Ja sam ovde među novom decom i ovaj aplauz za vas i za sreću, za srećan put u Lisabon i da pobedite. Odlično zvuči kako je playback, Sanja. Da, da, pa jesi vidio? Jesam, da, fantastično. Nema greške, uvek isto. Uvek fantastično. Kad je dobro izvežbano, onda uvek bude isto. Sve kako treba. Hvala najlepše što ste danas došli. Hvala i tebi. Učinili mi čast i želim vam prvo mesto, makar, eto to. Makar prvo. A tebi zaista svaka čast za sve ove godine koje smo proveli zajedno. Hvala, hvala. Najlepše. A sada da proverimo znanje naših gledalaca. U stvari imam, pogrešio sam, molim, dođite devojke za vas specijalno. Imam nešto specijalno što hoću da ponesete u Lisabon i da poslužite tamo. Biće više, ali ovo samo da pokažemo. Srpske vanilice, srpski brend, turistička organizacija to poklanja i kaže da je to najlepši sitni kolač na svetu. Slažem se. Tako kažu. Slažem se. Ponesite to i zasladite se. Mislim, ponećete više, donećemo, ali to sad se sladite odmah. Poslužite i nas ako nije problem. A sada idemo na kviz. Dakle, Žikine pitalice, evo špice. Upoznajte neobične predele i ljude. Saznajte detalj više o tradiciji. Učestvujte u kvizu Žikine pitalice. Proverite znanje i osvojite jednu od brojnih nagrada. Odlično! Divno ste se, momci, meni namestili na ekran. Tu ja mogu sad da se slikam. Odlično, dobro. Halo! Halo, da li mi radi ovaj telefon? Danka, drži antenu, molim te. O, jeste, ali mora da ima dobar signal. O, dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Halo. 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 Dobar dan. Dobar dan. Pa gde ste vi, gde nestado ste? Jeste li spremni za kviz? Da. A evo pitanja za vas. Izvolite. Dakle, svoju prvu zadužbinu Stefan Nemanja je podigao u okolini Raške, Kuršumlije ili Novog Pazara. Kviz danas je posvećen Nemanjićima, a za večeras preporučujemo novu epizodu serije Nemanjići. Dakle, za vas pitanje, Raška, Kuršumlija ili Novi Pazar, šta mislite? Kuršumlija. Tako je. Kuršumlija i vidimo manastir Sveti Nikola kod Kuršumlije, čestitamo, to je tačno. Evo nagrade na slovu E i vi ćete danas biti fantastična kuvarica, nova kolekcija Cepter Tiganja. Čestitamo, čestitamo. Dobro, idemo dalje. Halo. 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 Dobar dan. Pa dobar dan, gde ste? Vaše ime je? Dobar dan, Vera iz Majeva. Vera, evo pitanje odmah za vas. Dakle, za Veru iz Majeva pitanje. Manastir Sveti Nikola u Kuršumliji je zadužbina Stefana Nemanje, Rastka Nemanjića ili Stefana Nemanjića? Šta vi mislite? A, B ili V? Hajde, hajde. Po da, Stefana Nemanjića. Da, tako je, brzo znanje. Tačan odgovor. Evo nagrade, evo nagrade. Nagrada je na slovu C. C. Atomska banja Gornja Trepča. Produženi vikend za dve osobe. Srećan put. Lepo se provedite. Odlično. O, puče veza. Halo. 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 Halo, halo.
Dobar dan, Žiko. Pa dobar dan, ljudi, gde nestajete? Halo. Halo, vaše ime je? Emil iz Beograda. Evo pitanja odmah. Dakle, Emil. Za svoju suprugu Anu Stefan Nemanja je podigao manastir Petkovača, Sveti Nikolaj ili Banjska? Šta mislite? Ajmo redom, ajmo A, B ili V, a? Po da, to je tačno, to je tačno. Čestitamo. Evo i nagrade. Evo i nagrade za tačan odgovor na slovu E. I to je jedan voucher Tehno Manije. Čestitamo. Čestitamo. Žiko, samo sam teo da vas pozdravim, Žiko. Hvala, najlepše. Lepo se... Da vam pozdravim sve najbolje u daljem radu i da stavite još toliko godina. Hvala, lepo. Hvala, živi bili. Idemo dalje. Halo. Halo. Ma, odličan je telefon, samo malo koči na početku. Halo. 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 Halo, gospođo. Halo. Halo. Pa vidimo, oni imaju priču u kući, da. Halo. Halo, prisluškujemo, ljudi. Ima li nekog na vezi? Jeste se odlučili? Ma ne, telefon radi, nego oni mene ne čuju, a... Hoće se javiti neko? Uzmite mikrofon, glumci. Ajde, vidimo. Držite, glumci. Evo još mikrofona. Evo, tu su glumci meni. A ovako, dobrodošli. Pa dobrodošli, čini mi se da ste glumci, a? Hvala, bolje vas našli. Šta ste to spremili? Žiku, imamo poklon za tebe, za ovaj transfer tvoj na drugi tim. Čekaj, bre, stani, ne. Čestitamo ti draft. Pik na draftu. Kako se zove ta vaša predstava? Ova naša predstava se zove Boja Šteka. To! Ali produkcija Bata Karadžić. Evo prvo, pošto smo došli s darovima, da ti damo monografiju. Da ne ispade to nešto Šteka ovde. Pa boga mi, pazi. Ne veri ti to posle dobro, ko zna šta ima. Proverili smo, nema ništa. Đorđe Stojković, Petar Strugar i ovaj moja malenko. Smo napravili predstavu Boja Šteka u režiji Slavenka Saletovića. U produkciji Favi, Bata Karadžić. Malo niže, da me vidi kamera. Imali smo 19. Ovaj mikrofon. Evo, sadim. Da, moje deci. Evo, deci, da. 19. bila predpremijera u Futogu, 20. premijera u Beogradu. E, sad vidimo. Evo ovako, 27. februara Beograd Akademija 28 repriza, 6. mart Barajevo. Vozi, Miško! 16. mart Beograd Akademija 28, 17. mart Zrenjanin, 27. mart Niš, 29. mart Beograd Akademija 28 i 31. mart Kruševac. Evo, može i... Alo, je li imamo vezu? Alo. Alo. A, odlično, odlično. Tamo... Da... Ispoštujemo. Dakle, veza je tu. Halo. Halo. Dobar dan. Halo. Dobar dan. Poštovanje, Žiko, Gordana iz Beograda. Gordana, evo pitanja za vas. Dakle, na ekranu piše, svoje kupatilo u Lukovskoj banji imao je kralj Milutin, Uroš ili Vladislav. Šta vi mislite? A, pa vi mene slušate ko zna preko kojih veza. Slušajte me na telefon. A, B ili V? Recite A, ajde. A, koliko dok? Milutin. Tako je, tako je. Šta kažete? Aj, bravo. Evo nagrade na slovu I. I to je jedan tepih, atelje, antre. Idemo dalje, samo da se dovolite. Tepis. Tepisi. Šta biše ono, šta ste rekli? Boje šteka. Kakve su boje šteka? Boje šteka. Neke su crvene, neke su plave, neke su žute. Jel štek u devizama ili u dinarima? Štek je u batinim dolarima. Našeg producenta. Batin dolar. Bitcoin. Bitcoin, da. Ima i toga. Ima, odlično. Halo. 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 Izvolite, Žiko. Pa izvolite vi, ne mogu da vas dočekam. Žiko, šta mi uznemiravaš? Kako se... Evo, odlično. Evo pitanje odmah za vas iz Batočine. Crkva Svetog Mine u Štavi je blizu Lukovske banje, Kuršumlije ili Prokuplja. Ste boravili u toj južnoj Srbiji pod kaoponičkim tim krajevima? Znači, Lukovska... Lukovska banja. Tako je, bravo, to je tačno. Čestitamo. Ajmo jedan aplauz. Evo, dok stigne nagrada. Nagrada je na slovu ovom. Evo, koje slovo bilo? Jeste zapamtili? R. Na slovu R. I to je jedan voucher R. Modne kuće Mona. Odlično. Hvala, Žiko. Čestitamo. Da ste živi i zdravi. Ćao. Halo. U struju da ga...
Kubo? Ma ne, nešto, izgleda antena, nešto, ne, ovo je digitalna tehnologija. Dok nema pun signal, ništa, ili ima ili nema. Halo? Halo? Glumci, pričajte još nešto. Radi tri mlada momka ili polumlada u vremenu tranzicije, ostali su bez posla i kao što to biva, oni se okreću u kriminalu jer ih angažuje jedan šef. E sad, šta se tu sve dešava? Oni su negde u nekom šteku Bogu iza kičme da. I čekaju uputstva. Jel da? Ajde malo da vas čujem, ajde vidimo šta se tamo radi. Tako, evo. Samo da znaš od tema mi rastu. Pogledaj iz vele pevačice, ne po televiziji, sve su imaju brezci, sad tebe sve balonima idu. Policija, opkoljeni ste! Crveni, šta je ovo? Došli ti čestitaju, matori, da znaš se. Uvodno, šta hoće policija? Pa opkoljena si, idiote, brez, čuješ? Izađite s podignutim rukama, predajte se! Ne! Ne! Žuti, ne mogu, gano sam. I tako to ide, ali čuo sam da je specifično što ove predstave duži aplauz nego predstava. Pa, boga mi... Šta se to, šta to je? Dužina predstave zavisi od količine aplauza. E, zato. To je istina. I od Joletovih improvizacija. Ako, ako ne dobijem gledalca preko ove veze, preko ovog mog specijalnog telefona, molim vas da odgovorite na nagradno pitanje. Halo! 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 Halo, imamo li vezu? Halo. Halo. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Vaše ime je? Senka iz Beograda. Senka, evo, sad se dobro čujete kako sam zakačio ovu antenu. Odlično. Pitanje za vas, Senka, glasi ovako. Jedina crkva Brvnara u slivu Toplice zove se Lazarica, Topličanka ili Prolomka. Šta vi mislite? Pa, ja mislim da je Lazarica. Ma, 100%, tako je. Čestitamo, čestitamo. Siko, Siko. Puno vas pozdravljam i želim našim učesnicima na evo... Evo za vas divna nagrada, jedan voucher, poklon voucher Jele iz Jagodine, nešto da obnovite u kući, da ste mi živi i zdravi. Hvala lepo. Svako dobro želim. Glumci, nastupate vi, hoćemo da nastavimo sa aplauzima. Apsolutno, apsolutno. Ajde, molim vas. Da, boga mi izgleda da nas je publika razmazila prva dva, tri puta. Mi smo sad navikli sad, kad god budemo igrali, mi sad očekujemo 7-8 minuta aplauzi. I ako ne planiraju da aplaudiraju, nemojte da dolaze. E, a sad da vidite nešto. Kulturno-umetničko društvo Mali Branko iz Velikog Orašja. Molim jedan veliki aplauz. Ovo je specijalno, specijalno danas za emisiju. Molim muziku i ples. Thank you.
E sad vidim. Evo kako podmladak zna da ceni. Dobar uspeh. Da mi kažemo koju reč o Malom Branku iz Velikog Orašja. Evo, kulturno-umetničko društvo Mali Branko dolazi iz Varošice Veliko Orašje, opština Velika Plana. Ima oko 100 članova, više sekcija, pored folklora ima pevačku sekciju, likovnu sekciju i imamo ogranak humanitarnog rada koji se bavi i dosta pomažemo tu svojim meštanima, crkvi, školi i ostalo. Mi smo videli igre i Šumadije. Šta još imate na repertoaru? Imamo dosta igara, počeo od Šumadije, Srbije, nema šta nema, Makedonije. Jeste videli, glumci? Imamo Vlaško, što ste vi pomenuli malo pre. Ko dobro igra Vlaško? Ti si probao to, Đorđe. Đole je išao na folklor. Ja sam svirao u folkloru. Svojevremeno dok sam. Odlično. E sad, da, ali da bi se dobro igralo, mora da se lepo nahrani. Ja čujem da je kod vas sarma, Nenad Mašta. Veliko Orašje ima, ja mislim, možda jedinstvenu manifestaciju u Srbiji, to je Sarmijada. I ove godine će biti... Ove godine će biti u oktobru. Pa smo pozvani. Naravno. Pa sa štekom? Naravno. Pa uštekujte tu lovu. Samo da vam kažem, mora da zavijate sarmu, ne samo da jedete. Možemo. Teo taj proces da vam kažem. A evo ujedno vas pozivamo, znači KUD uskoro pute u Makedoniju, u Tetovo, na jednu veliku turniju, pa vas pozivamo i tamo. Idete sa nama. Makedonija, idemo. Samo da nam otam sarme. Evo da iskoristim priliku da se zahvalim našoj samoupravi, predsjednik opštine Igoru Matkoviću na donaciji KUD-u i pomaganju u radu u KUD-u da bi KUD bio uspešan, znači bez novaca ništa. 60 godina slavi naša televizija, Radio Televizija Srbije ove godine, a nadam se da je i Žikina Šarenica ostavila nekog traga. Idejni tvorac ove emisije, čovek koji je želeo da napravimo ovu emisiju, je bio naš direktor Aleksandar Tijanić. Povodom jubileja 700. izdanja emisije, hteo je nešto da nam kaže. I ja sa velikim zadovoljstvom ponavljam taj moj intervju sa njim. Ja mogu samo da kažem da ti vodiš, uređuješ i brineš zajedno sa svojom ekipom, kojima također čestitam jubilej, jednu veliku nacionalnu emisiju koja služi na čast ovoj televiziji. Povremene kritike koje čujem na tvoj račun ili na račun emisije su zanemarljive u odnosu na ono šta ti značiš ljudima i one u principu nisu dobronamerne. I ljudi koji ih izriču, a tako govore o srpskoj tradiciji, pokazuju da im je sve jedno gde žive. Mogli bi da žive ovde, a mogli bi negde preko, a da ne zaplaču. Stilski i sadržajno, ti si možda danas jedini čovek koji povezuje staru televiziju sa novim dobom televizije. I ja ne znam nikog drugog ko na taj način svojim stilom povezuje nekoliko generacija. I po tome ti si neka vrsta arheološke iskopine na isti način na koji su to i reprize naših serija. Ali bez njih se ne može. I jedino one kod ljudi probuđuju ili pobuđuju one emocije koje oplemenjuju ljude. I ja bih rekao da ti na svoj način radiš isto to, bez obzira na svoju arhaičnost. A ono što hoću da kažem za samu emisiju. Svi misle da format lidera zemlje određuje i političara određuje format neke zemlje. Nije tačno. Format Srbije određuje format prosečnog Srbina. I što je format običnog čoveka u Srbiji, građanina, ne samo Srba, svih koji živimo ovde svi zajedno, veći, to je veći format zemlje. Što je veći format malih ljudi, to je veća zemlja. Ti si emisija malih ljudi. I broj malih ljudi koji tebe gleda, a tvoja emisija je uvek u 5-6 najgledanijih emisija RTS-a i uopšte svih srpskih televizija. Sve najbolje, želim ti puno sreće. I Semo, nemoj da izneveriš kuma. Neću. Koji ti je dao ime emisije. Da, ajde.
Hvala. Ja znam da nas gledaš i pratiš. A sada da predstavimo mog novog gosta, stiže iz Bijeljine, zove se, ima lepo ime Aleksandar. Dobrodošao, Aleksandre. Hvala, Žiku, bolje vas našao. Čujem da si ti u Semberi najbolji harmonikaš. Pa, ima nas još, ali trudim se. Znaš tako, umeš da sviraš Žikino kolo, tu titulu ćeš sačuvati. Potrudit ću se, izvoli, maš ovoj čast. Izvoli, uz Narodni ansambl Radio Televizije Srbije pod upravom Siniše Vicentijevića. Divno je kolo. Hvala, Aleksandre. Rekoše mi jedan krug. Koliko li je celo kolo kad je ovoliki jedan krug. A? I da zahvalim mladima iz Kulturno-umetničkog društva Saša Todorović iz Leštana kako su ilustrovali ovo Žikino kolo. A inače, svaki Žika u Srbiji misli da je to njegovo kolo. Pa i ja, naravno. Šta rekao ste? Ne. Lepo kolo, lepi datum. Čekaj, Strugar. Jedan aplauz, oni vole aplauz. Ali da ti kažem... Tako, 6. marta Barajevo. Hoćeš... Hoćeš da ti... Ovo stavi ispod. E sada, Dani. Jeste, Dani, para u restoranu Šaran. Nama je samo žao što mi smo ljudi od akcije Jaj Hrvoje. Znači, mi bi htjeli nešto da spremimo, jer ovo jasno vapi za tim duđe u vrelu vodu. Evo, odmah, kraj emisije za 10 minuta. Da, pa ćemo nešto pripremiti. Nek zavapi on. Znate svi šta je Rogač, je li tako? Hvarski Dani, Zemun. Samo da vidim, Strugar. Da vidim ovaj papir. Evo, ne moraš da gledaš, ja ću ti kažem. 27. februara, Beograd, Akademija 28. 26. marta, Barajevo. Ajde, Željko. 16. marta, Beograd, Akademija 28. Evo, Željko, možeš ti je pročitati. 17. marta, Zrenjanin. Daj, Željko, daj. 27. marta, Niš. Imaš još ovo... Bezobrazno. Voli jedan aplauz. Kako sam uspeo? 31. marta Kruševac. Boje Šteka, ali šta si ti, Željko, nama donao danas specijalno? Samo polako. A, ne, to... Žiko, ne trči pred rodu. Ja ću premijerno izvesti svoju novu pesmu, a pre toga da ne zaboravim, ja sam tebi donao jednu sitnicu ovde. Ooo. Nije bitna majica, bitna je poruka. Ako mogu da snime ovako.
Od glave do pete. RTS 80. Evo, ovo je. Svaka ti čao, Željko. Svaka ti, hvala ti mnogo. Ja sam pogodio boju. Jesi. Samo žika mi je dete. Vraćam se u detinjstvo, sada je krug unazad. Da. Željko, kako ti se zove ta pesma? Zove se Ti i ja. Ti i ja? Mislim, ne ti i ja. Evo ti Danka, molim. Evo ti Danka. Biće bolja pesma. Meni je čast. Hoćemo li? Ajde. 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 Željko Vasić, nova pesma. Lagali su me da živiš na drugom kraju sveta. Lagali su me da nisi više tako lepa. Rekli su da imaš baš sve pored njega, da te zlatom posipa i da ga voli iznad svega. Ove ću noći poći da te nađem, uzmem za ruku i odvedem ja. I baš me briga što drugom te kradem, zašto ne bi opet i ja. Ove ću noći poći da te nađem, uzmem za ruku i odvedem ja. Što ne bi opet i ja. Lagali su me da sanjaš ono koga ljubiš. Lagali su me da se sa njim srećna budiš. Rekli su da imaš baš sve, baš sve pored njega, da te zlatom posipa i da ga voliš iznad svega. Ove ću noći poći da te nađem, uzmem za ruku i odvedem ja. I baš me briga što drugom te kradem, zašto ne bi opet i ja. Ove ću noći poći da te nađem, uzmem za ruku i odvedem ja. I baš me briga što drugom te kradem, zašto ne bi opet. Zašto ne bi opet i ja? Umeću noći poći da te nađem. I baš me briga što drugom te krade. Zašto ne bi opet? Zašto ne bi opet i ja? Bravo, Željko. A pogledaj sliku s kojom završavamo ovu pesmu. Prelep. Hvala ti mnogo. Ostani samo da najavimo nešto i da te pozovem na jedan veliki događaj 20. maja ove godine ispred Skupštine grada. Veliko kolektivno venčanje, svadba za maštanje, 20. put, jubilarna. Evo pozivnice.
Manifestacija Kolektivno venčanje i ovog maja okupit će stotine parova iz svih krajeva Srbije koji će sudbonosno da izgovoriti u Skupštini grada Beograda na svečan i jedinstven način, pred televizijskim kamerama, uz kumove, rodbinu, svatove i brojne goste. Prijave za venčanje i snova na telefon 063 8833 220. To je tako. Ako ste odlučili da se ove godine oženite ili udate, 20. maj, to je datum i Skupština grada, ispred koje vas očekujemo. A sada idemo u lepi grad Šabac. Tanja Dimitrić nas tamo očekuje. Tanja, ulica grada Argo Stolija, pa to je nova ulica u Šabcu, nisam bio u njoj. Kalispera, Žiko. Kalispera, kalispera. Pozdravljujte naši prijatelji iz... Pozdravljujte naši prijatelji iz Argostolija, glavnog grada Kefalonije na Jonskom moru, koji će danas zvanično imati svoju ulicu u našem gradu. Inače, Šabac i Argostolija imaju bratske veze od 1995. godine. U oktobru prošle godine Šabac je dobio svoju ulicu u Argostoliju, a evo danas i oni će imati zvanično u našem gradu. Delegacija prijateljskog grada je sa nama ovde dva dana, a u njoj i... Inicijator bratimljenja dr. Viktor Ruhotas, koji inače počasni konzul Srbije u Grčkoj, a koji je završio i fakultet i specijalizirao stomatologiju u Beogradu. Doktore Ruhotas, za vas kažu da ste najveći Srbin među Grcima. Da li je to tačno? Možda među Srbima, ali možda među Grcima, ali neki kažu da sam među Srbima. Danas se osjećam, jeste, konzul sam Srbije u Grčkoj, ali danas ovamo se osjećam kao grčki konzul. Pošto ovde sada se nalazim u Argostolju, nalazim se danas u Grčkoj, nalazim na Kefalijanze u Argostolju, pošto ovde je danas ulica grada Argostolija. To znači, svi Kefalonci smo danas u našem gradu. Tako, ulica grada Argostolija... Koliko za vas znači ovo, prijatelj? Pa to je sve, tu je cela poenta, znate, tu je prava stvar. Pravi bratski odnosi, pravo prijateljstvo, naše večno prijateljstvo danas obeležava na taj lep srpski način, srpsko-grčki način, znate. To je danas i ovaj dan je dan napretka, dan solidarnosti, dan bratstva. Evo i naš hor sa Kefalonije, koliko vi čujete sada, peva baš prave starogradske kefalonske pesme. Kao što u Srbiji, u Skandali se pevaju te stare pesme, srpske pesme, evo danas ćete imati priliku da slušate naše lepe kefalonske pesme. Hvala vam na razgovoru, želimo vam da uživate u ovim vašim danima u Šapcu, a Žiko, evo specijalno za Šarenicu, hor i orkestar sa Kefalonije. Hvala najlepše, hvala najlepše. Gost danas u emisiji bio nam je Rade Radivojević, kompozitor, a završit ćemo emisiju sa zanimljivim kolima tvojim, Rade. Pa to su kola koja se nakomponova u duhu tradicionalne muzike i posvećena su mom ocu i mom dedi. Jedno se zove po mom ocu Srboljubu, koga u Crnoj Travi zovu Ljuba, Ljubino kolo, i mom dedi Joni, deda Joni. Znači, deda Ljubino i deda Jonino kolo. Tako je. Hvala ti lepo, Rade, uživat ćemo u ovom kolu. Crnotravce da pozovemo na Crnotravsku večer. Tako je, tako je. Sad sedi da ja odjavim emisiju, izvini. Članovi KUD-a iz Velikog Orašja će ilustrovati ovu pesmu. Poštovani gledalci, doviđenja i svako dobro vam želim. Orkestar.